Pruga južno od Lapova je pusta već 24 sata. Zbog štrajka radnika građevinskog kombinata 1. maj vozovi ne prolaze. Štrajk ima svoju cenu. Cenu ovog trenutno najviše plaćaju Železnice Srbije. Štete koje Železnice Srbije trpe zbog blokade pruge kod Lapova mere se desetinama miliona dinara. Reč je samo o direktnim troškovima. Ono što već imamo kao najavu inostranih železničkih uprava, to je da postoji opasnost da naredni transporti koji su bili planirani da idu kroz Srbiju, pogotovo u teretnom saobraćaju, krenu zaobilaznim međunarodnim železničkim pravcima preko Bugarske i Rumunije. Kada su zbog istih problema štrajkovali pre 4 meseca, radnicima firme 1. maj obećano je da će dobiti zaostale zarade, socijalni program, kao i da će njihovom vlasniku biti odobren kredit za pokretanje proizvodnje. Predstavnici države kažu da su većinu zahteva i ispunili. Zadnji put kada sam ja s njima pregovarao, njihove zahteve sam tada ispunio sve i onda je ostalo za Ministarstvo ekonomije i Ministarstvo za socijalni rad u vezi nekog kredita. Tada smo im isplatili, što oni sada demantuju da nisu 10 meseci primili platu, tada smo im isplatili oko 30 miliona dinara. Dobili su svi sa ne znam koliko radnika i ko je koliko dobio, ali svi su dobili po između 3 i 5 zaostalih plata. Danas zaposleni u ovom kombinatu traže i poništenje privatizacije. U Agenciji za privatizaciju kažu da oni nisu nadležni za kontrolu poslovanja 1. maja. Rok za to je istekao u septembru prošle godine.